Do sada stvarno nanizali su uspesi neverovatni. Milenko i ja smo prošli dosta toga, mislim da imamo dosta iskustva da sada sa tim pritiskom koji sigurno da će postojati, s obzirom da treba da izborimo norme za Tokio, mislim da ćemo moći da se nosimo s njim i da ćemo, nadamo se, opet se popeti na postolje. Naravno, bit će opet najjače takmičenje ove sezone, svetsko prvenstvo. Treba da budemo među prvih šest čamaca, to je jako teško jer stvarno mnogo čamaca ide istom brzinom, ulaze u deliće sekunde, tako da ipak bit će jako teško. I svi se spremaju za to da budu među prvih šest čamaca da bi imali normu za olimpijske igre u Tokiju. Naravno, naš dvosed vredi, to smo pokazali mnogo godina unazad i sada treba samo da ostanemo hladne glave i da izveslamo našu trku i mislim da će to biti dovoljno da budemo među prvih šest čamaca. 10 kvota za Tokio, nadamo se da ćemo ući u tih 10, čak se nadamo šta više da ćemo ući u borbu za medalju, jer mislim da možemo na osnovu toga što smo vidjeli ovdje na treninzima i to, da sve ide po planu i da se polako, kako se približava svetsko, da mi sve više i više dižemo formu i da imamo neko to vreme koje možemo da računamo u borbi za medalju. Segedin je jedno nenormalno nešto što nas čeka. Ja sam imao prilike 2012. na svetskom prvenstvu isto da tamo izbaram norme za olimpijske igre u Londonu. Ona atmosfera, ono sve je jako ovako za mene, bar motiviše me i jedva čekam da stanem na onu stazu i da veslamo i da bude ona publika kakvu kajak zaslužuje. Tremu nemam, ja sam najmlađi takmičar tu, ali svakako dosta sam iskusan i mislim da ću moći da pokažem svoj kvalitet kao što sam i do sad pokazivao i uspjeti da izborim normu za Tokio. Pa bit će dobra atmosfera, u stvari organizatori su najavili da će biti baš najbolje svjetsko prvenstvo do sada koje je bilo i renovirali su stazu. I publika će biti produžena, tribine će biti produžene i ne znam, bit će oko 20.000 ljudi na prvem svijetu. Pa iskreno da, to čuo sam već u hodu ovih par mjeseci unazad koliko su uložili u sve to da sada priušte takmičari imamo publici što bolju zabavu, tako da mislim da će biti baš onako velika euforija oko svega toga. I ne smetam i nadam se da ću uspjeti u svemu tome i da uživam.